treći energetski centar. Dobrodošli. Idemo dalje. U ciklus terapijskog plesa Poverenje u život. I konačno smo stigli do našeg solarnog pleksusa. Jedne priče o autentičnosti, o snazi, o našem unutrašnjem suncu, o našoj vatri života, ali isto tako i o priči s našim autoritetima, priča vezano za oca, za celu tu energiju, jer to je negde, svaka čakra ima svoju priču i energiju muško-žensku. Ovo bi bila tipično muška, kao i prvi energetski centar, čisto da se nadovežemo na prethodnu priču. Znači, to ženska se rasplinjuje, ona je ta koja prima, koja je negde mirna, čeka, protočna, negujuća, intuitivna, a ove muške su svaki put tu kad negde treba da nas zaštite, da nas stave u prvi plan, da preduzmemo korak, akciju. I cela ta priča bi bila totalni povratak u sebe, s tim da imamo tu jednu predačku priču iz koja oblikujemo iskustva drugog energetskog centra, nakon čega stvaramo odnose iz tog mesta bola i straha, tako kad i pričamo o trećem energetskom centru, koliko god mislili da smo to mi, pitanje šta je to oblikovalo to naše ja. I sad, kroz ovaj ciklus dolazimo i do guljenja svih tih slojeva i o tome onako bi Dijana mnogo bolje ispričala, jer ja nju doživljavam tako. Ona je jedan ovan, ona je neko ko je borben, ono što sam rekla, penetrira, bukvalno, ona ide napred, usuđuje se i jedan od njenih najvećih kvaliteta po meni je to da u ljudima probudi osnovno poverenje u sopstvene resurse, tako da je ona tu fantastična kad trebate da donesete jako bitne i ključne odluke u životu, tipa razvod, promena posla, promena države. Hvala, Marijana. Treći centar je definitivno mesto naše autentičnosti i nešto što je apsolutno dijamant u nama, taj centralni deo naše suštine i ličnosti, i uvek kada krenemo sa ovakvim radom mi ne možemo to da vidimo na početku i uglavnom taj dijamant je uglavnom u grumenu blata i onda ga čistimo, brusimo i izlazimo, da kažem, sa svim onim što nismo mi. Tako da u ovom momentu kada budete radili i kroz ples, osetit ćete, probajte da se prepustite tom procesu u smislu da postavimo to pitanje šta sve nisam ja i ko sve nisam ja. Jer su tu sve one stvari koje smo primali iz okoline još od samog rođenja i sve ono što je oblikovalo nas da bi bili prihvaćeni, da bi bili voljeni. A mi u principu ne možemo onda doći do svoje prave autentičnosti dok god smo na tom putu, da kažem, nekih preslikanih obrazaca, modela ponašanja, a to radimo svi naravno i ovde ćete videti jasno kako se oslobađa i kako se otapa taj sloj jedan po jedan. Tako da autentičnost je jedan bitan moment u svim, da kažem, trenucima, pogotovo sad u ovom da sagledamo, jer mi na osnovu te naše autentičnosti treba onda i da izaberemo i neki životni poziv i način života, kako živimo, i što se više mi usklađujemo sa sobom, mi dobijemo veće samopouzdanje, veći osjećaj mira u sebi, osjećaj da smo na pravom putu, i to je ona priča o traganju. Ko sam ja, koja je moja svrha? Pa možda bi bila svrha svih nas za početak da budemo što više autentični. Sad tu imamo taj paradoks oko autentičnosti, a to je da svi težimo da budemo svoj, a onda gledamo da se uklopimo, sve više i više, pa svi, ne znam, nosimo Zaru, a u stvari hoćemo da budemo autentični,
i tako dalje. Mislim, to je taj paradoks gde mi sa jedne tačke svesne pristupamo kao ne, ja hoću da sam drugačija, a onda ponavljamo stvari kao što radila mama ili tata i onda nas to... Da. Ne možemo od toga pobeći. Tako da je ovo treći centar u stvari tačka naše autentičnosti koja će nam pokazati taj dalji put. Znači, kad dotaknemo suštinski sebe, kad očistimo taj grumen zemlje sa tog dijamanta, kada ga lepo izbrusimo, izglancamo, kada zasvetlimo na tom nivou, on će nam pokazati taj pravac i put i dati upravo to potrebno samopouzdanje kojem težimo stalno, a onda usput će se nekako sve lakše i lakše, u stvari tad nam već dolaze stvari u život, nema one muke, nema borbe, nema natezanja, nego prosto ide sa nekom većom lakoćom kad spoznamo sebe na tom nivou. Definitivno, da. Samo bi sada malo onako plastično objasnila neke primere, da bude razumljivije u smislu da kad bi govorili o energetskim centrima, ta prva, to je najviše mraka, to najviše težine, čakre su kružne, imamo znači ulaznu i izlaznu s obe strane. Prva i sedma su jedine čakre, prva ide jako duboko dole u koren, zato pričamo predačku priču, a sedma ide gore, ide u tu božansku energiju, u tu akaša zapise, u kanalisanje, u poverenje prema životu, univerzimu, a srce najčešće zatvaramo jer imamo jako, jako puno povreda tokom života. Solarni bi bio onda najzaprljaniji energetski centar i to ona priča iz prenatala, spojeni smo pupčanom vrpcom s majkom, odatle upijamo sve prve utiske i zamislite nakon toga kao jednu mrežu paukovu koja vas konektuje sa svim ljudima koje ste ikad sreli, čak i danas u saobraćaju, nekom izleti na semaforu, vi se iznervirate, ostanete u toj energiji, automatski, znači vi ste predali moć nekom drugom i mi mnogo puta u životu gubimo taj lični integritet, tu moć, najviše tokom odrastanja, tokom detinjstva, jer tada i ulazimo totalno 3. godine, ide naše odvajanje sa svetom, odvajamo se u stvari od oca, majke, pronalazimo za početak malo sebe, istražujemo i tada taj neki prvi primer, ako nas neko ugrozi, kaže što si ovo nažvrljao, kakav ti je tu crtež ili nemaš pojma da igraš, da pevaš, mi ćemo se povući. E sad, u zavisnosti od karaktera, kako smo rođeni, s kojom jačinom, na nekog će to puno uticati, na nekog će to zauvek uticati, onda imamo još ta uklapanja koja si navela, tipa Zare i sve u sistem, u društvo i jako, jako, jako lako gubimo sebe. Nakon toga ključno bi bilo dozvola za bes. Sve osobe koje negde su potiskivale to ili je bila jedna rigidna, stroga sredina u kojoj su odrastale, jednostavno nikad, uvek su bile u poziciji nemoći, jer samim tim ne izraziti sebe, ne ući u svoju moć, automatski stvara nemoć i onda tu idu sva oboljenja digestivnog trakta, kiselina želučana, želudac se izmesti, jetra se pumpa, postaje prevruća, znači tu ide bes, ožučio sam se. Da, i mi to i kažemo, ožučio sam se, kakav izraz u stvari. Sve nam je jasno, koliko interpretiramo to dobro, u stvari sve strada. I tu onda ide i ogorčenost, ali onda to uglavnom ukazuje na tu neku samodestrukciju. Neki drugi, kako da kažem, ono kad svaka energetski centar može imati disbalans u hiper i hipo, i hiper bi bilo ono previše agresije, previše nametanja, to su oni ljudi kojih ne možete da dođete do reči, koji se uvek negde ističu,
ali u nekom negativnom smislu imaju kratak fitilj i ljudi se uglavnom plaše njihovih reakcija, a ona prava centriranost bi bila, kao što si ti rekla na početku priče, to privlačenje, taj dijamant. Kad se izbrusimo i kad smo mi u mestu svoje moći, ljudi to osete, ljudi to vide i mi kao jedan magnet privlačimo okolnosti, ljude u naš život, mogućnosti. Tu bi bio i naš drugi mozak, jer je tu smešteno opet vagus nervi i u stvari ne naš drugi, naš prvi mozak, jer on korespondira preko najdužeg nervnih tih kanala do našeg glavnog komadanta i to je centar naše intuicije, ona je prava. Znaš, ono kad osjetiš u stomaku, pa znaš, možeš ispričati možda priču iz neke tvoje terapije odnosa, na primjer, šta bi bili leptirići u stomaku, koliko je to u stvari prepoznata trauma, a ne lepo osjećaj. Da, kao kad osjetite leptirići u stomaku, beži. Kao to uopšte nije dobar znak. Pa dobro, ima i toga, ne mora da znači, naravno stomak nam puno govori i probat ćete da se povezujete, a to ćemo dalje produbiti na tom 6. energetskom centru, to jeste naša intuicija, tako da je to zaista povezano i mi kažemo osjećam iz stomaka ili kažemo nemam stomak za to ili kažemo stomak mi je rekao, mislim kao da sam donela odluku jer mi je u stomaku bio mir. To su sve te stvari koje, u stvari tu je ta naša tačka moći, samopouzdanja, istine prema sebi, opet da naglasim, ta istina i suština onog našeg, da kažem, istinskog puta, želje i svrhe je upravo na tom mestu, samo treba da dopustimo da dođemo do toga. Ja ću se vratiti kroz primere da puno toga, da kažem, gubimo od te autentičnosti upravo kroz školu i kroz školovanje, kroz društvo. Evo sad gledam, moja ćerka ima 13 godina, druga ima 16, Nora je, na primjer, potpuno u svom fazonu i ona je izgubila jako puno društva zbog toga što nije odustala od sebe. Ja sam baš ponosna na nju, jer ona je uspela potpuno da izgradi svoj stil, inače je umetnica i nekako potpuno živi u, ne znam, u 80-im i sa oblačenjem i sa muzikom i sa svim. I ona je bila toliko hrabra, da kažem da nije podlegla tome, kao niko neće da joj se javi uopšte u školi ili ne nosi neke određene patike, neki brend ili... I ona je kao sasvim okej sa tim. Dok je mlađa, već u fazonu i ja ne mogu te patike, ne mislim patike su prelepe, ali kaže ona, to je kao, to niko ne nosi u školi, ja sam moram imam, ne znam, Nike Air, one Jordanke i tako dalje, i ja kao u fazonu, pa dobro, ali da li se tebi sviđaju? Pa sviđaju se meni i te, ali da bi se, uklopila. Tako da jako puno gubimo od sebe upravo kroz to školovanje i vidjet ćete, ovo vam pričam da biste se vi vratili u neke vaše priče. Ja sam svoju autentičnost potpuno zakopala isto tako u tom nekom pubertetu, kada sam bila, ja sam bila potpuno slobodno otvorena, glasnogovornik, predsjednik razreda, i nekako borac za ljudska prava. Štitila sam devojčice, tukla sam dečake, sve sam to radila. I onda sam odjednom preko noći postala od devojčice žena i to se desilo u 4. osnovne, gde se ja uopšte nisam snašla sa tim, kao šta da radim s ovim telom, sad čemu to služi, a pritom i ne radi. Čije je ovo telo? Da, čije je telo. I onda sam baš imala dosta, više meseci je to trajalo ili više nedelja, sad se više stvarno i ne sećam, tortura jedna i napad na moje telo, gde je meni i štitna proradila, jer sam ja bila u ćošku svaki odmor sa 10 ruku na sebi, eto da oni malo dečaci ispipaju to, da vide šta se tu nalazi, a ja u traumi i ono kao
ne mogu da dišem, umirem, kao da ću, baš je bilo prestrašno, životno sam osjećala ugrožen, zato je i štitna proradila. I onda sam se samo zatvorila. Znači, potpuno ušla u neku traumu, u blokadu i više nikad nisam obukla ništa što je bilo usko, ženstveno, nadaj Bože neka suknja, bazen, katastrofa, kad treba da se ide na bazen leti, jedno od najvećih mora. Tako da je potpuno mi je to trajalo do, znači to je bilo nekih mojih 11, posle se na tu traume naravno nadovezao pokušaj silovanja sa 15 i tako dalje, tako da sam ja tek negde posle, mogu reći 30-ih, da, u stvari dozvolila sebi ponovo da budem ženstvena, da, i da obučem nešto što mi se sviđa, da li je kratka suknja ili duga, da ne razmišljam kako će to uticati i da li ću ja izazvati nekoga, da li će mene neko napasti, ili ja sam stalno nekako osjećala da će biti napadnuta. Da, nije bezbedno da budeš Nije bezbedno da budem žensko, jel, u tom smislu, i prosto mi je to bilo sve što sam radila sam to prikrijem. I čak sam prikrivala tu svoju seksualnost upravo iz tog razloga, eto, ne daj Bože da ne bi opet nešto se loše desilo, jel, nikako nisam mogla da mislim o tom dobrom, dok nisam naravno poradila na tim traumama kroz regresnu terapiju. Tako da sam ja prezahvalna ovom načinu sagledavanja sebe i svojih nekih trauma i stvari koje su me oblikovali i ugasile moju autentičnost, pa pozivam i vas da kroz ples i upravo kroz ovu priču asocijativno imate koji događaj, koja osoba, koja reč, rečenica, postupak je vas gurnuo ili ti potpuno odvojio od one zdrave vaše ličnosti, jer u tim trenucima dolazi do rascepa naše ličnosti i zbog toga nemamo samopouzdanje. Ne možemo da imamo kad deo nas u tom rascepu nije tu. Znači mi potpuno se cepamo u tim trenucima i nestajemo, tako da je jako bitno da se setite tog pravog momenta kada se to se u terapiji zove slom, dakle kada se sve menja. I mi tačno možemo tu da osetimo, kada dođemo i u terapiji na to mesto, a i u plesu takođe, mi tačno osetimo taj polet i radost i tu osobu koja smo bili nekada i vidite tačno kao negativ. Znaš, ovo je ono puno boja, sve je lepo, proleće, cveće, radost života, prelepo nešto i onda samo ugašeno, potpuno ugašeno, crna slika, siva. I tu nema ničega više. To su ti trenuci gde mi najviše gubimo svoju autentičnost, tako da ćemo se baviti time, a na vama je upravo to samo da osvestite i da povratite tu moć. Jer čim se setite, čim izađu te scene, pa makar i u slikama, samo već je dovoljno da možete da sebi date dozvolu, da kažete, pa dobro, to je samo bilo tog trenutka, u tom momentu, ja mogu drugačije, ja mogu sada onako, mislim, želim tu Dijanu, fali mi, nedostaje mi, hoću da je zagrlim, hoću nazad, taj svoj deo, to je život, to je radost bila, to sam ja, jel, to i kažemo, to sam ja, a ovo nisam ja, a ova koja nisam ja, umirem, gušim se, ne mogu da dišem, ne mogu da stvaram, naravno da ne možeš da kreiraš ništa iz toga, kad to nisi ti, tako da bi radni naziv ovog dela bio dođi sebi dok još imaš kome ili vrati se sebi. Eto, to je moje iskustvo, taman malo da razmišljate i o tome. Da. Ulazit ćete u svesnost, imat ćemo dovoljno vremena, jer ovaj ciklus traje 7 meseci, tako da ćete vidjeti kako ćete se negde rasklapati i kako ćete kad dođete do 7. se opet vraćati na neka mesta, jer ćete imati tu višu svest da sagledate to iz jedne drugačije perspektive, ali ćete svaki dan i biti u toj svesnosti, jer zato smo i kroz ceo mesec u jednom energetskom centru. Imaćete podsjetnike, imaćete pitanja, imaćete muziku, uvek se možete vraćati onim delovima
gde ste imali najviše nekog, gde ste se najviše zaledili, da polako i nežno rastapate te slojeve, da dobijate još neke uvide. Pratit ćete svoj stomak, jer stomak je i u digestivnom smislu to na koji način mi probavljamo ne samo hranu, nego ljude, događaje, nas same. Znači, zašto me boli stomak, zašto mi se steže želudac. Dijareja bi uvek bila strah od budućnosti, jer se to dešava ljudima i pred ispit. Šta će biti, pokrene im se. Sad si se setila traume. To, a zatvor bi bilo opet da se ljudi jako puno drže prošlosti. Moja učiteljica Ajurvede ima jedan ružan izraz, kao toliko su sebični da ni sopstveno govno ne puštaju. Ali stvarno to jeste tako jer se bojimo, jer je to jedan deo našeg identiteta za koji se mi čvrsto držimo i to bi onda bila jedna mala smrt nas. I onda smo stalno u prošlosti, to možete primetiti. Dobro, to su sve disbalansi koji se negde nadovezuju jedan na drugi. Uglavnom, muškarci onda skupljaju salo baš u tom nivou stomaka, u nivou želuca i tu se negde drži ta sva potisnuta energija. Koliko baš imate oslabljen treći energetski centar, sunce, oblačite žutu boju, radite se elementom vatre, igra je opet taj chi, jedite ljuto, znači treba vam nešto da vam uđe, da vam začini život. I obavezno, znači, fizička aktivnost gde se negde najviše radi kor. Znači, ta naša neka snaga, jer možemo delovati iz polja iznutra i obrnutim redosledom, ali svakako trebamo da radimo na svim nivoima. Da, jačaju se donja leđa, ali samim tim da nam se negde ojača taj centar, jer onda mi dobijamo više životne energije da možda preduzmemo neke stvari i da rešimo strahove iz prvog centra, drugog, ali da se zauzmemo za sebe. Da, a vidjet ćete i u plesu kako će taj stomak raditi i taj deo koliko tu, mislim, najviše energije protiče tu i svaki pokret, da kažem, koji ćete napraviti nekako ide iz stomaka, ili ako ćete i kukove da pomerate, opet i stomak radi, tako da osetit ćete, pozvaće vas i muzika i obratite pažnju šta sve, koji su sve pokreti mogući, koliko ste ukočeni, koliko je telo spremno da produbi taj pokret. Definitivno. Vagus nerv nam je tu, mislim, ples je savršeno lekovit za svaki centar, ali baš ključno je uloga tog našeg stomaka i vidjet ćete, dobit ćete meditacije vođene za svaki centar ciljano, koje ćete delove tela malo više, kako da kažem, stavljati, spuštati svoju pažnju unutra. Uživajte, javite nam utiske. Da, playlista je spremna, a podijum je vaš. Vidimo se na sledećem energetskom centru. Ćao!